I na kraju ste imali taj seminar kod Rolanda. Što on je došao? Ne, on je došao nas, mi smo njega tu doveli, kući. I onda ti isto bilo i kažem, tu sam ja onak onda sudjelovao onak u organizaciji toga, onda nam je ta korona nam je pomaknuo taj seminar za skoro godinu dana od predviđenog roka, kužiš. I onda se meni, joj, tu ti cijeli sa kronološki, moram se dobro posložiti, kuži. Kad je ta, recimo, inicijativa krenula, meni se jako puno ljudi javilo. 50 do 60 ljudi. A ne može da bi se isto educiralo u roku manje od 24 sata da bi oni bili katmeni. Pa to je bolesno, to je super zapravo. E, onda sam ti ja Rolandu rekao, Roland, daj ti meni sad reci cijenu. E, kada meni rekao cijenu, kad sam ja svim tim ljudima pojedinačno odgovorio, tu ti je palo na 5. Bum! Palo. A šta nije baš čip? Što? Nije čip. Pa 400 evra, ja ću reći, ja sam javno to napisao. To je onak svima u početku onak nešto možda bilo puno, ali ti kad zapravo vidiš u ta dva dana koliko on truda uloži, on je donesao te svoje profesionalne tejpove, ti malo kad baciš se pogled za nabavljanje tih tejpova, nisu oni jeftini, treba njih nabaviti. Kuš, on ti je donesao da svako zamota 5-6 bandaži, kužiš. On je stvarno nesebično dijelio svoje znanje. Lik je ono, kažem, ko struja, lik je ono, ovo, ono, i dvorana ATT-a nam je bila ustupljena, Forgi je tu puno pomogao, neki, ja moram reći, sponzori, donatori, tvornica zdrave hrane, Dodo i tak ti neki moji frendovi, da to nešto, malo tu priču napravimo i mi smo držali taj seminar na kraju od tih pet... Kako ti je friend? Tvornica zdrave hrane, daj, treba od šta. Od njih ja naručujem non stop, pa jučer mi stigao paket, jebi. Znači, uzimam sve za bebu od njih. Pa ajde, jebi. Tako da, eto, baš. I tak ti onda na kraju ti se tog svega našlo jedan nas 8 kandidata, uključiš mene i Buraza, u tom završili smo taj tečaj i ono baš dobrih 8 kandidata, normalnih ljudi i sretan sam što su ti neki ljudi se i odlučili ući u tu priču. Baš jedna je moja kolegica s posla, još jedna cura i dvije catwoman. Nemoj izvezati. Koliko je na kraju bilo polaznika? 8. Pa to je okej. Okay. 8, znači, da. Znači, osmero i certificirani katmena. Certificirani katmena i sad rekao sam, ne mogu ih pustiti sad na ove profi borbe. Čim krene neki amater, oni dan danas vježbaju, imamo tu neku grupu gdje oni šalju bandaže kako oni nesebično stvarno vježbaju, plaćaju si te tejpove, izvana im dolazi, ulažu u sebe. I evo, kad bude neka amaterska priča, ja ih odmah bacam u vatru da vidi i sad onda će svako vidjeti da li to može raditi ili ne može. Meni je bilo puno pitanja tu da li to mora biti muško ili žensko, trebaš biti medicinske struke ili ne moraš biti medicinske struke. Meni se u to 24 sata od toj moje objave javilo, sad ja neću nikog tu podcjenjivati, od pomoraca do kirurga. Taj raspon ljudi koje to zanima, kužiš. Ali gle, znači ti tu moraš biti, kad meni je bilo u početku kad si imao taj jedan drugi event malo jači slučaj, dođeš pred lice, kužiš. Ja sam svašta vidio u svojoj medicinskoj karijeri. Pa to sam baš htio reći. Kužiš, ti tu trebaš se znatno nositi s tim stresom. I ti, kak je ta minuta radnje, nemaš ti minutu pauze to sanirati. Ti imaš jedno dobrih 45 sekundi, ako se uspiješ izboriti tu ću kave, primit borca, nabit ga u njegov kut i krenu sa sanacijom. I sad ono ovisi, znači trebaš ti tu biti vješt s rukama. Nekad i meni, koji ajde, ja to recimo sad mislim da dobro radim, nekad ti onak fali još koji par ruku.